Daj bre te za kiku da pričamo, pusti bre reality, to koga boli ovo. Evo, dozvolit ću ti ovaj, mislim, to je Jer pomalo niko ne priča tužno. za kiku, svi su je Niko, zaboravili, tako je, svi tu nešto pomalo. kao ga tupe, nešto kao jao, ja nju volim, nešto, daj bre, šta voliš bre tu za 10 dana nisi znala ko je. Slažem se, pomalo tužna tema i nekako jako brzo zaboravljena, znači sve novine, svi mediji su objavljivali na bukvalno svaki sat vremena šta se dešava i evo, par meseci kasnije ja ne vidim da je ik više išta napisao, rekao, izjavio. Ti si objavio dosta onako, ajde da kažem, intrigantan klip, ti si tu otvoreno rekao kao neko ko je poznavao Kiku i neko koji je, da kažem, imao lično kontakta sa njom i Da tu si sam je ja, pristao na sceni. evo ti, da sam je ja znao malo duže, to jest da sam je video još jednom, ja bih joj rekao sigurno, jer ja vidim u čoveku koji hoće da se ubije, ja to vidim odmah. Tako sam rekao u Dubaju, sad, pre 3 meseca, upoznao sam se s nekom, da li iz, ne znam, Ukrajine ili Rusije, meni to isto mešao. Sela u kola, rekla mi dve rečenice, ja joj rekao, jesi ti depresivna? Kaže, jesam, otkud znaš? Ja vidim to, razumeš, taj pogled. To je isto. Znači, samo da sam šteta što nisam bio sa Kikom da pričam još jednom negde. 100% bih rekao. Znači, zato što videlo se to odmah. Ne znam kako ljudi nisu provalili to, to se vidi odmah. Ali opet i ja nisam rekao. Eto ti, ja sam kriv što je nisam rekao. Ali evo, ja bih volio da te ispravim, nigde zvanično nije potvrđeno da se Kika zaista ubila. To, pa, eto mi je najjače. To je... Jer, ali, uglavnom, ljudi koji se ubiju ostave neku ili oproštajnu poruku ili, uglavnom se to jako lako može, iza Kike nije ostalo ništa. I čak su njeni roditelji objavili da ne bi volili da mediji više pišu, o tome na taj način, jer... Pazi, ja mogu da kažem zašto je to, ali neću zbog porodice, znači neću da pričam to koliko je glupo. To kao ništa nije, ne zna se i te fore. Ali evo ti sad je skočio neko sa drugog sprata, jedan poznati bodybuilder, influencer, koji liči na Arnold Schwarzeneggera, baš ono poznat, ono baš U popularan i to skočio inostranstvu sa drugog ili kod sprata. nas? Ne, u svetu, skočio na glavu, da se ubije isto. Znači, čovjek, čisto onako. Znači, tako da to, ubili su se dosta skoro, ubio se jedan isto bodybuilder, koji ima decu i ženu, ono bio, ja mislim, treći na Arnold klasiku negde, poznat Englez, tako da meni je to, ali to se vidi na čoveku, razumeš, vidi se, brate, to se Kako si ti vidi. to video? Šta si primetio?